plaži, drugog momka traži. U vašim glavama kad mama kaže uskoro je 9, odlazi u krevet ili? Ide ona rano, ide. Ona ide da. Ona je dobra. Evo, Tamara, ja ću tebi u znak zahvalnosti što si učestvovala na današnjoj manifestaciji gde je i tvoja baka rekla nešto o njenim romanima, da poklonim ovu knjigu Danica, naravno ovu knjigu Majka koju si ti izabrala, to ćemo pokloniti tvojoj mami, jer biti majka u današnje vreme velika je čast, ali i velika obaveza. A tebi, evo jedna Danica za mlade, pretpostavljam da ćeš možda objaviti neku svoju buduću pesmicu u ovom časopisu, to izdaje Vukova zadužbina, sa kojim inače društvo koje ja vodim ima izuzetnu saradnju. Ja ti čestitam. Hvala ti što si danas došla, što si se potrudila, što si ispratila tvoju baku na ovom lepom putovanju i što si se sa njom srela u Beču. Hvala. Posle ćemo se slikati. Takođe, ti znaš da u Beču ima puno slatkih stvari, pa evo jedan slatkiš za tebe. Mojoj desi, koja je ostavila veliki trag u srpskoj književnosti, ne samo u Nemačkoj, već, da kažem, u čitavom rasejanju. Jedna mala zahvalnica, onoliko koliko društvo može da pruži za njen trud, ali i za podršku društvu koje ja vodim. I takođe jedna knjiga kao poklon od profesora Predraga J. Markovića, pošto se desa bavi istorijom, ova knjiga je Istorijske neprilike. Dakle, prilike i neprilike. Nadam se da će upotpuniti neko tvoje znanje, s obzirom da je u pitanju vrhunski istoričar, inače naš gost biće i ove godine, i da će ti dati motivaciju da možda još jedan roman iznedriš i da nas na neki način oplemeniš tim svojim stilom, svojom jednostavnošću i svojom ljubavlju prema Srbiji i prema svim ljudima dobre volje na ovom svetu. Evo, izvoli. Ovo je malo isto, da utiče na liniju, ali eto da se malo zasladimo kad je vreme za pauzu. I ova knjiga, nadam se da je nemaš. Nemam. Eto, dobro, pogodila sam. Hvala tebi. Hvala od srca. I ja sam prvo srećna i ponosna da sam u ovom vašem udruženju danas i što sam pozvana od jednog enormnog udruženja koje si ti imala prilike da osnuješ, koje se zove Hejma Mina Karadžić. To je za mene jedna jedinstven doživljaj u takvom udruženju biti i sa takvom jednom damom, profesorkom Svetlanom Matić, družiti se u Beču. Posebno hvala. Hvala i tebi. Evo i za Nadu. Malo da se zasladi. Da je ne zaboravim. Moja inače dobra prijateljica i neko ko stalno prati moje aktivnosti. Ja bih se zahvalila i posebno vašem predsjedniku kluba, koji nije sada ovde, je li tako? Luka Marković. Da, on se bori za ovaj film da bude. Da mi je dozvolio. Sad da napravimo ovu knjigu? Ne, nećemo. Ne, nećemo. Sad ako neko želi može da kupi knjigu.